Dobar dan. U prethodnom snimku smo vam pokazali naše DMD uređaje. U ovom snimku ćemo vam pokazati DMD delove i opremu za trimere. Kao što vidite, na ovom stolu se nalazi bukvalno sve što vam je potrebno da sastavite jedan trimer i što je potrebno za bilo koji njegov rad sa bilo kojim dodatkom. Hajde da krenemo redom. Starteri za vaše trimere koje mi imamo u jako dobrom kvalitetu i prihvatljivoj ceni. Cene će biti ispisane na ekranu, tako da ćete vi cene vidjeti, jer mnogo je artikala da bi za svaki artikal govorili cene. Vođeno je računa o svakom našem uređaju, o kvalitetu i njegovoj dugotrajnosti i da bude izdržljiv. Tako da je reč i o ovim starterima. Da se ne bi pogubili, ićemo ipak redom sa stola. Ovdje je jedna glava za trimer koja inače koristi se za ravnjanje terena. Znači ovu glavu uglavnom ljudi stavljaju i koriste, ona ima ovaj aluminijumski nož koji skida ako je krtičnjak neki u pitanju ili nešto zemljastije, neravno, a tu se jednostavno stavljaju i dve niti strune i koristi se kao kosačica za ravnjanje terena. Znači, korisna, nije nešto popularna u Srbiji, nova je stvar, tako da ko voli nek izvoli. Pored ovih glava, tu je i glava sa lancem. E sad, kod glava sa lancem, mi imamo dve vrste glava sa lancem. Ova što ja držim u ruci, to je glava sa lancem sa navojem M10 i ona odgovara za sve demone, DMD trimere, AGM, Villager, Vomax, znači sve trimere koje nose navoj M10 1.25 korak. I lako se postavlja, znači postavlja se tako što je samo navijete. I njena cena je negdje sad na akciji, ako se ne varam, 850 dinara. Kažem, cene će biti ispisane, ako slučajno omanem u ceni, znači ipak je validnija ona cena što vidite na ekranu nego što ja kažem. Pored ove glave sa lancem imate i univerzalnu glavu sa lancem, u čemu je razlika, ista je sem kačenja. Ove glave se stavljaju na skoro sve vrste trimera, da li bio Stihl, Husqvarna, Enhel, Kinezi, Villageri, DMD, znači imaju podloške koje se postavljaju, stavlja se na vaš navoj trimera, pomoću drugih podloški sa suprotne strane, da, ali prvo morate znači odviti ova dva šafa i rasklopiti glavu, pa onda odraditi ovo što sam vam sad rekao sa podloškama, vašim onim maticom navojem stiskate kao kad stavljate recimo ovaj nož, znači cikular. Na isti način se kači, samo što je morate otvoriti sa ova dva imbusa koja inače dobijate kad kupite ovu glavu. To je što se tiče glava sa lancem. Zašto se oni koristi? U našem narodu ona je prozvana kao Terminator glava i koriste je uglavnom za rastinje. Znači ako imate neke šljivike, ako je u pitanju kupinjak, ako je u pitanju neki jači korov, debljine prsta, ona je tu sasvim ok da to očisti i da to odradi. S tim da s ovom glavom morate biti jako pažljivi, morate je dobro namontirati i jednostavno gledati da ne bi došlo do udara od neki beton, od neki kamen ili nešto, da se ne bi raspala, da ne bi došlo do nekih povreda, tako da znači ovu glavu koristite baš kad morate, odrađuje posao, ali morate biti jako pažljivi s ovom glavom. Dodatak testere za trimer. Znači ovo je nešto što je kod nas već 8. godina, imate dve vrste, imate znači ovaj klasični koji se ne lomi u zglobu i on je negdje, čini mi se sad trenutno 2700 dinara po komadu, paše na trimere koji nose znači 28 ili 26 debljinu kardana, 9 nutova. Pored toga imamo i ovaj drugi, ovdje nije namontiran mač, ali šta je ovdje poenta, znači samo mač se montira i lanac, ali imate pod određenim uglom, možete znači da je postavite i na 45 stepeni i pod pravim uglom
Tako da što se tiče ova glava je i skuplja 1000 dinara, tačnije 1300 dinara sad, ona je 4000. Dodatak za testere za grane. Sad, svećice nema potrebe nešto pretjerano pričati. Kod nas su svećice stvarno proverenog kvaliteta. Cena im je negdje oko 100 dinara, ako se ne varam. Tako da, kad vam treba svećica, to se uzma na više komada, tako da, obično kad imate 2-3 u rezervi, ne treba vam nikad. Kad nemate ni jednu, po pravilu uvijek zatreba. Ulja vam neću pominjati, kad god nešto kupujete, uvijek uzmite ulje. Ulje je kod nas jako jeftino, 2 vrste ulja, znači mi uvijek držimo, to je Oregon i Villager. Proverena su ulja, šta god ga je ko pričao, mi koristimo u našim uređajima i za sad, već evo koliko, 7. 8. godina, nikad nismo imali nikakav problem. Što se tiče dodataka dalje, ovo je tresač za višnje, šljive, orahe, grane, kako ga više ko zove. O njemu ne treba nešto mnogo pričati, fabrički je deo, urađen je u kvalitetu, što znači da kad ga dobijete, stvarno nema nikakvih problema da se raspane ili nešto. Vaše jedino što je na ove 2 sisice, morate s vremena na vrijeme ubaciti litijumske masti. To bi vam savjetovali i kad stigne da odradite i posle izvesnog vremena jako dobro rade. Ima ih više vrsta, nažalost u Srbiji jedno vrijeme preplavile su one što su bile jako loše, što su se raspadale, što su se kidale, što su padali i ovi zaštitnici i sve, pa su ljudi malo od ovoga se odvojili, misleći da su svi takvi. Ne, ovo je malo kvalitetnija stvar, izdržljivija stvar i jednostavno ako imate potrebe, ako imate višnje, trešnje, čak i šljive i orase, možete ih dovatite sa trimerom, vi jednostavno svojim dodatkom olakšavate sebi posao. Pored toga tu je i dodatak za živu ogradu. Isto nisam rekao, ovaj znači dodatak isto paše na trimere 28 debljine cevi, 26 debljine cevi, 9 nutova. Isto važi i za dodatak, znači 28, 26, 9 nutova, znači za živu ogradu. Isto se radi o kvalitetnom dodatku, jako izdržljivom dodatku, fabričkom dodatku, u kvalitetu rađen. Prilikom uvoza stvarno vodimo računa da uzmamo uređaje koji su u većem rangu kvaliteta, jer to čuva i naš obraz, a pogotovo da sve ove uređaje smo brendirali sa našim DMD oznakom, tako da stojimo iza toga i uvijek znači, gledamo da budete zadovoljni i vi i mi. Kvalitet je na prvom mjestu. Što se tiče, znači nema tu neke velike priče, znači to. Sad, glave. Ugaone glave imate više vrsta. U čemu je razlika? Razlika je u ceni i kvalitetu. Od 1200 dinara dobijate ugaone glave koje su, što se tiče tela zupčanika i tu, znači stvarno su kvalitetne, izdržljive i totalno ok, ali dobijate manju podlošku, kao što možete ovdje da primetite, i napravljena je znači ušteda u materijalu dodatnom koji ide na nju. U ovoj drugoj, ova je skuplja 1400 dinara, radi se o istom telu, da se ne lažemo, istom kvalitetu, samo se radi o dosta većoj i robustnijoj podlošci. Jedna je 1200, druga je 1400. Šta god znači da uzmete, da li uzeli jednu ili drugu, nećete pogrešiti. Uglavnom vi te podloške skidate kad koristite ove druge dodatke, tako da ne znam koliko vam ona igra neku ulogu. Kad vam obleti kardan, znači menjate kardan i menjate šolje. Sad, mi imamo 2 vrste ovih šolja. Imamo znači ovu kako je vi zovete zlatnu i ovu srebrnu. Tako ste je prozvali, mi smo to prihvatili, tako ih i mi zovemo. Znači kad naručujete kažete šta želite, srebrnu ili želite zlatnu. U čemu je razlika? Ove srebrene su se pokazale izdržljivije, ne krive se i duže zubi traju. Znači vi prije ćete da ofrčete zube na samom kardanu nego što ćete u šolji. A dok je ovdje napravljeno da jednostavno bude slaba tačka, to je namjerno urađeno sa ovim materijalom, kad dođe do opterećenja, da ovi zubi prvo popuste, tako se čuva i motor, tako se čuvaju i glave i sve ostalo, a ovo jednostavno je 400 dinara
tako da nikakva nije šteta kad udarite u beton. Znači prvo će vam otići ova šolja, pa tek onda kardan. Šolja je znači 400 dinara i kardan je 500 dinara. I gledajte da uvijek ovo menjate u par. Treba da naručujete kardan, uvijek naručite i šolju. I to se uvijek menja u par. Tako da što se toga tiče, to bi bilo to. Kad smo već kod kardana, kod nas možete naći i cevi. Cevi, nema mnogo priče, kod nas su kompletne cevi, možete znači uzeti kompletnu cev i sa kardanom, a u samoj cevi su postavljene već vođice. Tako da kod nas cevi kad kupite, vođice se nalaze u samoj cevi, tako da dobijate i vođice uz cev. Ajde idemo dalje. Dihtunge za popravku trimera, kad dođe znači problema, doće kad tad, to nikakav znači nije veliki kvar, ako dođe do motora, kod nas jednostavno možete naći kompletan cilindar sa klipom, karikama i sve za 1.500 dinara u kvalitetu, tako da nije problem još dodati i 200 dinara za dihtunge i faktički ćete sami odraditi generalnu ako nije otišlo još nešto dodatno. A ako jeste otišlo nešto dodatno, onda kod nas imate da kupite kompletan motor, to je isti DMD motor od naših DMD trimera, koje smo mi uvezli prije par dana. Ovaj motor košta 5.900 dinara i ovo je motor jači 2,3 konjske snage. Ovaj motor pokazao se jako dobar, malo je i teži u ruci. Inače, i kao zamena da ne popravljate ništa, već samo da sa 4 šafa skinete vaš motor, vratite ovaj motor, nakačite znači struju, karburator i to je to. Kao što smo već rekli, kod nas bukvalno možete sastaviti trimer iz delova. Pošto imamo od motora, cevi, ugaonih glava, prihvatnog zvona kvačila, ručki, držača volana, znači sve ono što je iz svih dodataka potrebno možete kupiti i u delovima sastaviti trimer. Idemo mi dalje. Vraćamo se neki redosled, pošto smo malo ovo preskakali. Evo sad ćemo da odradimo ove naše glave za strunu što mi nudimo. Ovdje je samo jedan deo jer ne bi moglo stati na 100 koliko glava imamo i vrsta i svega. Znači imamo sve glave i za štil, i za kineze, i za znači, sve neke trimere koje su na našem tržištu, koje nose 8, 10 i 12 navoje. Najpopularnija kod nas glava koja najviše vi kupujete jeste ova Garden glava, to je samo namotavajuća glava gdje s jedne strane uvlačite strunu, stavite je na po 1,5 metar sa svake strane i navijete bez otvaranja, lako se znači postavlja, jedino što morate voditi računa kod ove glave, najbolje i najlakše na nju se stavljaju okrugle strune i ne možete staviti strunu deblju od 2,7. Tako da pokušavali su ljudi da stave 3 strunu, pa nazovu, ovdje ne može da se stavi, ne može, jer rupa je otprilike tolika da 2,7 je maksimum, uglavnom sa njom dolazi neka 2,0, 2,4, tako da jako dobre glave, jako kvalitetna i jako odlična plastika, to je neki Oleo Max sistem, inače je Garden takozvana glava, mi ih imamo u više varijanti, zelenih, crnih, narandžastih, totalno je nebitna boja, koju god da dobijete, u suštini su sve iste, i sve su na isti način. Ove tih glava, kod nas imate one standardne glave što su bile Demon, kao što vidim ovdje je trenutno nemam. Znači imate i Demon one glave da uzmete, imate i ove glave za štila, imate sa metalnom zaštitom na zdravlje, sa metalnim zaštitama, samopunjive. Tako da, što se tiče glava, da ne gubimo vreme, imate sve. Kod nas se glave kreću od 300 dinara do 900 dinara, zavisno znači šta, za šta i kako. Pored toga tu je i rezervar za trimer, kompletni rezervari kod nas su 700 dinara, gdje dobijate i čep, i gumice, i filtere, i creva, sve, znači samo 2 šafa baš skinete, ovaj vratite, nakačite cevca i to je što se tiče rezervoara. Pored toga kod nas možete uzeti sve karburatore za štil trimere, kineske trimere koje nose otvor 15, otvor 11, tako da i ostale, znači ovdje koji nisu,
Naši su karburatori u kvalitetu, imamo i membrane za njih posebno, ali verujte da iz praksi cena ovog karburatora je 950 dinara, tako da ne vidim zašto biste se mučili da menjate membrane. Streva i filter za gorivo, to je znači neka klasika koja ide. Šta još nismo preskočili? Filtere uvijek menjajte, znači filter je jako bitno da vaš trimer manje troši, da se manje muči, da se ne greje. Jesu znači filteri vazduha, kad god nešto naručite, ako niste menjali, znači ovo je po pravilu trebalo menjati, pogotovo leti kad se kosi, kad su prašine ili sve, znači na neka 3 mjeseca bi filter u samom trimeru trebalo zamijeniti. Elektronika, ako vam ode, znači imate kompletne elektronike za sve trimere kod nas, čepove, za generalnu smo rekli, znači cilindre, klipove, imate i ova kućišta, i kućišta filtera, kompletno zaštite, plastične zaštite rezervoara, metalne zaštite rezervoara, pa šta ko voli. Znači sve to možete naći. Ajde da vidimo što je poletelo da padne. Ovo je nešto novo kod nas. U stvari nije novo, od prošle godine, od prošle jeseni kod nas stoji jedan disk sa zubima kao od testere. Jako se dobro znači pokazao za sečenje šljivika, topole, vrbe i tako nešto što je nekih 7 do 8 cm debelo. Znači skida ga, radi slično kao što radi Vidium cikular, samo što Vidium cikular zna da omlati ove Vidium zube, pa jako često morate da ga menjate i cena mu je znači 550 dinara, tako da što se tiče Vidium cikulara ne bi mnogo pričao, jedna korisna stvar, odlična stvar za sve, znači i za travu, i za korov, i za sve ide, ali ovo je nešto malo skuplje, 1300 dinara, ali verujte da vredi svake pare, jako se u praksi dobro pokazalo i jako se dobro nosi i sa korovom i sa svim. Ovdje su baš bukvalno, ne možete da vidite, zubi kao na motornoj testeri. Znači, slično je kao dodatak za trimer za testeru, samo što ovdje su zubi na maču, a ovdje su na disku. Trokraka, znači jako je bitna debljina kad kupujete ovih trokraka, da uzmete što je deblja, duže će vam trajati, da ovo nikad ne smijete oštriti, to da znate, ako budete skinuli ovu emulziju, on će se brzinski potrošiti. Sad, oprtači. Kod nas imate raznih oprtača, od 700 dinara do 2000. Znači imate ovih sunđerastih, imate ovih kao što su štil, imate ove crne isto kao štil od 900 dinara, ovi su 1200 naranđasti, ovi su 700 i imate prsluk oprtač, jako dobar, jako kvalitetan, mogu ga nositi malo bojazni, krupni ljudi, ne osjeća se trimer na njemu, jako je dobro izbalansiran i on košta 2000 dinara. Sad, jako jedna interesantna stvar koja se jako dosta kod nas prodaje, košta 1300 dinara kod nas. Mi ovo prodajemo 1300 dinara i ovo je čelična četka, znači jedna mnogo dobra stvar. Koriste je kad vam prođe trava između betona, između pločica, u ćoškovima, na kraju krajeva video sam da stavljaju kose ravne terene, da kose nepristupačne stvari, znači jednostavno za sve je spremno. 1300 dinara košta dobra stvar, vi je inače kod nas već odavno uzmate, popularna cena, popularna stvar, jako kvalitetu je odrađena. Pored čelične glave, to jest žičane glave, četke, kako je vi volite zvati, imamo još jednu novinu. Znači isto manja glava, košta 600 dinara, postavlja se na trimer i istu stvar odrađuje kao i četka. Ova je 1300, ova je 600. Sad, ono što jako dosta vi kupujete, to su tarupi. Ovaj tarup je se pokazao jako dobro i u malinarstvu, i u povrtarstvu, u voćarstvu, na svim živim mestima. Kod nas to jako je popularno, mislim da je nekto oko 900 ili 850 dinara, nemojte me verovati koliko mu je sad cena. I jedna stvarčica koju vi obožavate. Jedino je, jako je bitno ga pravilno montirati. Ova plastična se zaštita
stavlja na mjesto ovih podloški. Znači ova se podloška skida sa ugaone glave, a ova se plastična zaštita sa ova 3 šafa što imate ovdje fiksira, a nož se normalno stavlja ispod i onda to radi. Ako to ne uradite, ova će vam plastika brzo popucati i onda faktički možete samo da koristite nož bez zaštite. Tako da većina vas je se s ovim susrela, većina ga imate, jako volite ovaj uređaj, ovaj dodatak, tako da i dalje će biti u našoj ponudi. Pored toga ima još drugi interesantan dodatak, to je njinja nož, koji također vi jako dosta kupujete. Ovo je jedna stvačica koja se pokazala jako dobra za košenje trave, za šiblje, za korov, za sve. Tako da smo ostali joj verni i dalje je znači uzimamo, kod nas je to u jako dobrom kvalitetu odrađeno, tako da i to možete kod nas uzeti. Cene će biti ispisane na samome snimku, tako da ne znam da li je to kod nas oko 850 dinara ili koliko je. Evo ovo je nešto novo, jako dobro, jako popularno, ovo je motika. Da, dobro ste čuli, znači motika, dodatak za trimer. Ovo kad postavite na trimer, postavlja se isto kao što se postavlja cikular, pomoću znači podloški, matice, pričvrsti se i nema nikakvu znači zaštitu, ima ove zube i između znači biljaka, između paradajza, između krompira, oko voćnjaka, oko bilo kog uređaja gdje smijete znači prići, sa njom ćete skinuti svu travu i bukvalno 1-2-3 cm okopati. Jako dobra stvačica, jako popularna stvačica. Mi ovoga smo se sami iznenadili, nemamo ih nešto još mnogo, sami smo se iznenadili koliko se to kod naroda odomaćilo i koliko je jednostavno zahvalno ga imati. Pored toga, još jedna stvar koja je zahvalna imati, jeste ovaj dodatak za otkose. Neko ga zove za detelinu, neko za otkose, kako god, nebitno. Ovaj dodatak se pokazao jako kvalitetno, to kod nas košta 1000 dinara, disk za otkose 700, to je 1700 dinara, montira se znači na ugaonu glavu i kad kosite travu, detelinu, bilo koji otkos, bilo šta, sve to kasnije možete koristiti, to kasnije ide, slaže se u otkose i može se koristiti za ishranu stoke ili već šta želite sa tim raditi. Ne uništava travu, već se ponaša kao stara ona starinska kosa na iskorak kada ste sa njom kosili. Tako da je ovo jako jedna interesantna stvar. Kod nas je to u kompletu 1700 dinara, dosta se uzma, dosta ga koristite. Uglavnom, vi kad zovete, vi tražite dodatak za detelinu, ali znam da ga možete koristiti i za običnu travu. Šta još? Ručke. Famozne ručke. Mi ručke imamo više vrsta. Ovdje je došlo 2 vrste su došle, takozvana demon ručka, univerzalna ručka i jedna i druge su ručke. Što se toga tiče u kvalitetu, odlične su. Klasično je znači kačenje karburatora i struje. Jedne su 1400 par, druge su 1000 dinara. Razlika je samo u suprotnoj ručki gdje su ove malo kraće, ove su druge malo duže. Tako da, ali uglavnom ove ručke retko kod vas kad i odu, vi najviše problema imate sa ove 2 ručke, one su bukvalno iste i uopšte nije problem da li uzeli jednu ili drugu, pošto jedna i druga odgovaraju, istog su kačenja, isto sve. S tim da ovu ručku u zadnje vreme više uzmate, više je volite, jer ona ima međugas. Znači, pored paljenja, gašenja, imate međugas koji stisnete i ne morate držite rukom. Trimer znači radi na pola gasa, super je, samo ga znači ne morate mu davati gas. I šta još tu ima? Da, struna. Struna, mi ovdje nismo mogli sigurno postaviti na ovaj 100 strune koju mi u ponudi imamo, imamo sve vrste strune. Naše strune su jako urađene u dobrom kvalitetu, što znači da nisu krte, nisu lomljive, ne otpadaju. Malo ih skuplje platimo, ali opet vi to ne osjetite, kod nas je to
150-160 dinara, znači ispadne negdje oko 10 dinara po metru ove strune ili 12, ove malo kvalitetnije, deblje. Tako da kad god nešto kupujete, poručite strune, nećete se pokajati. Imamo ih u pakovanjima po 15 metara, imate u pakovanjima po 50-60 metara, 70 zavisno šta u blisteru i imate ove velike gdje imate po 300 i nešto metara. I da, imate jako interesantnu jednu strunu koja dolazi u kombinaciji sa ovom aluminijumskom glavom, dobijate stvarno jedno fenomenalno košenje. Ova aluminijumska glava kod nas 500 dinara, kad dodate dva parčeta ove strune, po jedno 30 cm, ove struna sa sajlom, i ovu strunu kad stavite, znači, na aluminijumsku glavu, bukvalno satima i satima možete kositi bez da vam se troši struna. Znači, štedi vam i vreme i novac i mnogo dobijate kvalitetnije košenje. Šta bi još mogli da pričamo? Da, nismo rekli ništa o frezi. Freza, dodatak za trimer, kod nas se isporučuje sa metalnom zaštitom, kompletnim šafovima i ova freza je reduktorska freza sa reduktorom. Imamo ju u svim kombinacijama, znači u kombinaciji 28-26 debljina cevi, 9 nutova, 7 nutova i četvrtka 5x5. Kod nas je to popularna cena, 4900 dinara. Popularan je i artikal, ne moramo o njemu mnogo pričati. Čisto da vas napomenemo, za vas koji prvi put ste kod nas na našem kanalu, da znate da i to ima. Ova prezentacija bi mogla satima trajati. Znači, jako imamo veliki asortiman robe u ponudi, kako za trimere, tako i za testere. Širimo se i na ostale uređaje i ostala polja, ali o tom potom. Jednostavno najpametnije je da odete na demon.rs i na demon.rs sajtu ćete sve vidjeti o čemu pričamo, cene. Kupovina bi najbolje bila kad bi išli preko sajta demon.rs, najmanje greške, najmanje problema. Možete nas pozvati na telefon 06 05 115 11, mada je velika gužva i jako se ljudi žale da ne mogu da nas dobiju, ali to nije do nas. Nama su dve linije non stop otvorene, ali nažalost u mogućnosti smo jako mali broj linija da prihvatimo, tako da radimo i na tome, ali što se tiče sajta, to je neograničeno, možete znači uzmati i kupovati u svako doba dana i noći. Možete kupovati još Viberom preko slika na isto 06 05 115 11 i možete na kupoprodaja rs07@gmail.com slati mailove i u mailovima naručivati robu. Znači, dostupni smo na više načina, tako da ne morate se vezati samo na telefon ili sajt. Možete i Viber, može i Messenger, može i mail, tako da pristupačni smo na svim poljima. Šta bi vam još rekli? Kao što sami vidite, trudimo se da neki naš brend odradimo kako valja, koristimo naša dugogodišnja iskustva. Znate i sami da 8 godina smo radili Demon, nažalost ne radimo ga više, ne bismo pričali razloge, ne bismo govorili o čemu se radi, ali ono što vam sigurno možemo reći da uređaji koji su sada u našoj ponudi su mnogo kvalitetni, mnogo bolji, lakše ih je održavati, servis je mnogo pristupačniji, delovi su mnogo pristupačniji, tako da šta god da uzmete, da li od naših uređaja, da li od naših delova, nećete se pokajati, bit ćete zadovoljni kako vi, a sa vama i mi. Toliko.